Dobar večer, dobrodošli. Zoomiramo mlade i večeras, pred kraj godine, kaže moj gost, život je teška priča. To mi je rekao dok smo se pripremali za ovaj naš večerašnji razgovor, a njegov život zaista jeste bio teška priča. Ni malo lakima, 22 godine i čitav svoj život proveo je po domovima, hraniteljskim porodicama i evo ga sada u Nišu u kući mogućnosti. Pričali smo o kući mogućnosti pre otprilike 2 meseca, početkom novembra. Biće prilike večeras da se podsjetimo i te priče. Ali ja bih volela da upoznate Dragana iz jednog drugog ugla. Nemaju svi topao dom, ne sede svi večeras kući uz roditelje, nemaju svi posao, nisu svi baš tako bezbrižni i srećni u ovom 21. veku. Život jeste teška priča. Dragan Kostić dolazi iz Zaječara. Dobroveče, dobro nam došao. Dobroveče i vama, hvala što ste me pozvali. Ja sam Dragan. Rođen sam, najde kažem, u 95. godište, 22. Sad će 24. februara kako sam ja u kući mogućnosti. Kuća mogućnosti je tebi pružila mogućnost, ali ja bih voljela da pre nego što malo popričamo o toj kući mogućnosti, to je za sve oni koji ne znaju, u Nišu je kuća mogućnosti obeležila u novembru svoj prvi rođendan i to je mesto za decu koja ne mogu zbog godina više da borave u hraniteljskim porodicama, a projekat realizuje Udruženje Centar za socijalnu integraciju dece i mladih Zvezda iz Beograda. Trenutno ima 6 stanara, Dragan je jedan od njih, svi kažu da su kao jedna porodica, a upravo Draganova priča je samo jedna od mnogih koju želimo da ispričamo večeras. Dragane, ti si rođen u Zaječaru, u jednoj višečlanoj porodici, međutim, ja bih rekla da ne zvučim patetično, život uopšte nije bio blagonaklon prema tebi. Na kraju si stigao do Niše, živao si u domu, živao si u hraniteljskim porodicama. Svašta si ti imao prilike da doživiš i preživiš za 22, sad još malo 23 godine. Da, upravo, baš sve upravo nešto se dešava. Ovako, ja sam sa 7 godina oduzet od svojih roditelja, bioloških, sa braća. Nas je 4 brata. Kad su nas oduzeli, ja sam prvo došao u Novom Selu, u hraniteljsku porodicu, gde su... 4 brata i 1 sestra, je li tako? Imaš i sestra? Da, 3 brata. I jedna sestra. I jedna sestra, dobro. Bio sam u Novom Selu u hraniteljsku porodicu sa sestrom, pa onda kasnije došao i brat, srednji brat, pošto sam ja najstari. Imao sam tu nekih problema sa hraniteljima, maltretiranje, spavanje u hladnoj sobi u Novom Selu. To su inače ljudi bogati, bogataši. I onda ja više nisam mogu to da trpim. Uvek su me slali rano u školi i učenje mi neadekvatno bilo. I onda jedan profesor iz škole, 14. oktober, Aleksandar, koji mi je zaista pomogao u to vreme, odveo me u domu. Duško Radović sa mojim bratom su me odvezali, pošto smo zajedno pobegli. I onda smo tu čekali da moj centar donese odluku gde ćemo da budemo. To je centar u Zaječaru, da? Da, centar u Zaječaru donese neku odluku. I onda mene, mog brata i moju sestru. Ja i brata smo bili u Vranju, u domu. A gde vam je treći brat? Treći brat mi je kod mojih hranitelja, gde sam bio, gde sam tu bukvalno i završio školovanje, gde sam sve pored njih naučio glavne stvari u životu, zahvaljujući njima. Oni isto decu nisu mogli uopšte da imaju, stvarno divna porodica, u stvari jednog Aleksandra, on je sad 26 godina, ima i mog najmlađeg brata koji su zadržali za sebe, jer ne želi da on završi kao ja na ulici, ne žele da ima svoj dom, bukvalno samo treba da se on nauči u životu da ceni ono što ima. Samo da podsjetimo, šta kaže zakon? Kada napunite 18 godina, ukoliko ne nastavite dalje školu, hraniteljska porodica ne može više da se brine. Da, ali ako hranitelj, ako ima porodicu u tom mestu, u toj kući, onda može, ako hranitelj želi da vas zadrži. Ako ne želi da vas zadrži, vi morate da napustite u najkraćem roku hraniteljstvo, da biste vi nastavili dalje svoj život, jer smatruju da ste vi punoletni, da možete sami o sebi da brinete. Jel si mogu da brineš sam o sebi kada si izašao iz hraniteljske porodice? Ajde kažem, ja sam izašao skoro sa 20 godina od njih, zahvaljujući nisu me ostavili hranitelji na cedilu. Davali su, mogu da kažem, 500 evra da su mi davali novac na računu da imam koliko bi isplaćao sebi stan. Neko vreme.
Posle došao onaj deo perioda kad nisam više imao novca, onda sam morao na bilo koji način da se snađem. Da bi ono... Onda su me ljudi iz Zvezdana pomogli neko vreme, ali ne bi sad u njima, stvarno. To je neko sećanje na koje je trag ostavio i odlučio sam se. I onda se pojavio jedan čovjek od koga sam održavao ribnjak. 12 meseci sam radio bez dinara, bez ičega. Odlazio sam kod mojih hranitelja da jedem kad sam mogao. On kad se setio doneo tu hranu, koliko toliko, ali novac ništa nisam dobio. Došla zima, ja sam morao da odem. Sada si trenutno u kući mogućnosti. Vratit ćemo se priči o hraniteljskim porodicama, vratit ćemo se i priči o domu, kako je izgledao život u domu, kako u hraniteljskim porodicama. Očigledno da su se različito ponašali prema tebi i jedni i drugi, ali ja bih voljela samo da upoznamo i tvoje prijatelje iz kuće mogućnosti. Kao što rekoh, mi smo početkom novembra posjetili kuću mogućnosti kada je obeležila svoj prvi rođendan, godinu dana rada. Gledamo priču pa se vraćamo u studio i nastavljamo razgovor sa našim gostom. Ja bih voljela da nam se pridružite. Uskoro ćete vidjeti i broj telefona 415-07-03 bit će otvoren za vaše pozive, ali da pogledamo priču iz kuće mogućnosti. 22-godišnji Dragan Kostić iz Zaječara stanuje u kući mogućnosti u Nišu od februara 2017. godine. Posle hraniteljske porodice ostao je na ulici, a uz pomoć prijatelja iz Zaječara saznao je za kuću u Nišu. Sada se bavi građevinom, a planira da krene na obuku za mašinsko malterisanje. Kao jedna porodica, familijarno, dogovaramo se ko će šta da uradi, zajedno kuvamo, zajedno spremamo, zajedno pijemo kafu, uveče se svi skupimo jer dosta i radimo, neki studiraju. Bukvalno sam se s Dragančetom upoznao. Drugi kućari su spavali, tako nisu bili budni. I sam s Dragančetom su popričali tu i upoznali. Kuća mogućnosti ne predstavlja samo šansu za mlade iz Niša koji su na ulici, već iz čitavog regiona. U Beogradu postoji već 2 godine, a u Nišu slavi prvi rođendan. U ovom trenutku ovaj program se realizuje u 6 evropskih zemalja po istoj osnovi, na istim principima i nama je njihovo iskustvo, njihov pripremni onaj deo u smislu administrativnog dela, procedura, propisa i svega ostalog veoma delotvoran. Također od njih, osim finansija, dobijamo logističku podršku. U kući boravi 6 mladih. Svi oni rade, a samo jedna devojka je trenutno u potrazi za poslom. Sa njima svake večeri borave njihovi kućni roditelji, koji im pomažu, usmeravaju ih i doprinose pravoj porodičnoj atmosferi. Pomažemo im u učenju životnih veština, u učenju nekih novih oblika komunikacije, u učenju uprava, u novim načinima reagovanjima u konfliktnim situacijama. Pomažemo im u svim problemima koje i oni imaju. Kuća mogućnosti je nastala u okviru projekta Udruženja Centra za socijalnu integraciju dece i mladih Zvezda iz Beograda. Projekat je podržala Bugarska, a novac je obezbeđen za 2 godine, ali sa aktivnostima će se nastaviti i posle isteka tog perioda. Cilj je, kako kažu, da se otvori dovoljno kuća mogućnosti da bi svakoj mladoj osobi bez adekvatne podrške ponudili mesto u programu koji sprovode. Lepo kad mi gledamo ovako preko TV-a, a u realnosti, kako to izgleda, Dragane? Imate kućne, ne, to su kućni roditelji. Da, to su naši, što kažu. Kako izgleda život u kući? 6 je vas trenutno, svi ste potpuno različiti. 4 momka i 2 devojke. Da, da. Kako izgleda život? Svako ima svoje interesovanja. Došli ste sa različitih strana. Kako izgleda? Ja sam jedini malo dalji, pošto su oni sve tu ne u blizini Niša, jedini sam ja došla bukvalno iz Zaječara. Stvarno, slaganje mogu da kažem stvarno odlično. Ali kažemo, kao da kao porodica izgledamo. To ne mogu da opišem. Tu je svaki dan neki smeh. Svaki dan nešto se novo kuva. Svaki dan sa vaspitačima učimo nešto novo. Uvijek imamo neke sastanke, da li ima neko nešto protiv. Šta je posao vaspitača u kući? Pa da nas obučava za dalje, da nas nauči da svoje obaveze imamo, da ih obavljamo redovno, da naučimo ono što nismo naučili za vreme hraniteljstva u toj kući. Znači, uči nas da budemo humani ljudi, da budemo dobri ljudi, pre svega, kad izađemo iz te. Pomažu nam u potrazi za poslom.
zahvaljujući njima. Znači, u svemu, u svakim situacijama, kad nam je teško, su tu za nas. Imamo, znači, razgovor s njima svaki dan o problemima koliko naše. Koliko ih ima? Trenutno, pet vaspitača, tako nešto. Jel oni dolaze s vremena na vreme ili su tu sa vama stalno? Kako izgleda taj život? On svaki dan neko drugi vaspitač dežura od uveče od 7 do 7 ujutru su s nama. Znači, sve zavisi, nekad dođu ranije da bi mogli da spremamo nešto lepo, neki kolač. Uvijek se za nešto novo, neke nova jela naučimo mi sami. Jel može kuća mogućnosti da zameni dom? Može. Može. Ja kažem, ovako kućne mogućnosti kad bi se u svakom nekom gradu otvorila po jedna, a da pritom i država se priključi u ovom delu, mislim da bi svako dete bilo zbrinuto i da bi naučilo vrednosti daljeg života, mislim, po meni. Neko želi da nam se pridruži, samo da vidimo ko je sa nama večeras. Dobroveče. Da zameni dom. Dobroveče, poštovanje. Poštovanje, slušamo ovo. Samo smanjite televizor, ja čujem samu sebe negde u pozadini. Alo? Čujem vas, smanjite televizor. Moment, samo. Mislim, bez obzira na sve, ja vas odlično čujem, evo. Sad i ja vas odlično čujem. Prvo da vam čestitam, nastupit će novogodišnje božićne praznike. Hvala, kako vama, tako i tom mladom gospodinu koji sedi kod vas. Hvala. Šta kažete vi na ovu našu priču večera? Pa evo, prvi deo nisam razumeo kako je došlo do toga da oni budu odsečeni od svojih bioloških roditelja, to mi nije jasno. Nisam, bez obzira što gledam od početka, četiri deteta da ostanu bez roditelja, to je malo surovo. U ovo vreme nemati svoje roditelje kroz sebe i ono što je najvažnije, svoju podršku svojih roditelja i da se sami probijaju kroz život i da, koji je isto tako surov, eto, na neki način, ako ništa, barem su odrasli i pokušavaju da dođu do svoje parče od hleba i da stanu na svoje sobstvene noge, što je meni drago. Kao što ja rekoh na početku, život nije blagonaklon prema svima. Ima i onih koji dožive teške životne priče. Naš večerašnji gost jeste jedan od njih. Upravo to. Ali vidim da su, vidim kroz njega, a verovatno su i braće i sestre isto tako, da su ambiciozni, da znaju šta žele u svom životu, da imaju za sebe već jedno gorko iskustvo koje na neki način hoće da prevaziću i da zaborave sve one probleme koje su imali do sada i da sa osmehom na ustima, sa svojim sutra ljubavi i nekih novih lica kraj njega, da on postane i svoj čovek i da postane da se oženi, da ima svoju porodicu i verovatno da neće tako da radi kao što su njegovi radili sa njima. Naravno, hvala vam što ste nam se pridružili večeras. Čućemo mi Draganovu priču, ali sam htjela samo da napravimo kopču. Jeste godinu dana kuće mogućnosti, ali je naš cilj da prikažemo svima vama, pa i nama, da postoje i ta druga deca koja žive ovde uz nas, ne pored nas. Da postoje teške životne priče bez ikakve namere da budemo patetični, ali znamo da je čitavo društvo i naše i u okruženju, pa na kraju krajeva svuda u svetu, zapalo jednu veliku krizu, raspadaju se brakovi, deca ostaju na ulici. Draganova priča zapravo jeste jedna od tih koji jesu malo teže. Šta možemo da kažemo o tvojoj porodici? Dakle, koliko si godina imao? Sa 7 godina sam. 7 godina? Da, 7 godina. A braća i sestre koliko si imao? Oni su bili mlađi. Ja sam stariji od njih, od brata ovog, jednu godinu. On ima sad 21. Od sestre 3 i od ovog drugog. Pa 9 godina sam starija od najmlađeg brata, to je negdje razlika, 9 godina. Već je centar za socijalni rad oduzeo od porodice. Da, oduzeo nas je zakonski, jer nismo imali uslovi, otec alkoholičar. Nama je centar dao materijal da sagradimo kuću i da sve ono što je trebalo, kao jedna porodica normalno da živimo, ali moj otec, što bi rekao, prodao to. Dobili smo mi sav materijal, ali naš otec to nije umeo, više cenio alkohol nego porodicu.
i to prodao i onda centar, posle dužeg niza, došao u centar u spratnju policiju, pošto moj otac agresivan bio, u spratnju policiji, dobro se tog sećam, nas je oduzao. I onda ste, kada vas je oduzao centar, gde vas je odveo? Mene i moju sestru prvo, pošto moj brat je navodno pao u nesvest, pošto on mnogo bio vezan za oca i za majku. Mene i sestru doveo u hraniteljsku porodicu u Novom Selu, dobro se sećam tog. I onda kasnije došao i taj brat. Dok najmlađi, na bebu, tu, hvala Bogu, saznao sam da sam se vratio u Zaječaru, pravo za Beograd. Mislio sam da je... Zvečansko, jel? Ne znam tačno gde, samo znam da je bio u Beogradu. Meni su hranitelji rekli da je beba bila u bolnici u Beogradu. Niti to kad su mi ispričali, kako su ga uspeli da ga podignu na noge, jer on nije mogu da govori ni da hoda za svoje pete godine, šeste, tako nešto. A majka, gde je majka? Majka se ukladao, otec mi u Zaječaru. Majka se setila 18. godinu, za sve nas da nas vidi. Ne znam da li... Ali ja moram da kažem, ja za svoje roditelje nemam osjećaj. To sam rekao i svim ljudima. Čak ću i sad. Ja imam... Meni su hranitelji moji roditelji, koji su me sad ovi odgajali, koji su mi dali život, koji su mi poružili praša hleba, koji su me naučili vaspitanju i sve ono vrednog u životu, kroz čega... Meni su hranitelji pričali kroz šta ću se da ne ilazim, da moram da radim vredno, da moram da se borim za nešto svoje. Ali ja to nisam još uvek kapirao da to zaista tako. Hranitelj meni stalno govorio jednu testu. Vi ne radite za nas, nego radite za vas. Sve što uradite, uradili ste za vas. Nije za nas. I zaista je bio pravo. Sve što smo uradili, išlo je u korist nama. Sve što smo naučili u životu, bilo je za nas. Kad sam bio kod mojih hraniteljima, kažu, sve što sam prošao, to je jedan dobra stvar što sam ja morao da prođem težak period, ma kako god gorak bio. Život. Kako tako mirno prihvataš sve što ti se desilo? Ti znaš da tvoji vršnjaci koji... i tvoje godišta, mlađi, stariji od tebe, smatraju da život mora da bude pravedan, da moraju da imaju sve pogodnosti 21. veka. Ti znaš da većina njih pravi scena ako nemaju najskuplje telefone, sve traže internet. Život je, što kažem, prema nekom majke, prema nekom mači, kako prihvata život. Ja želim sebi, imam ciljeve, da imam svoj stalan posao, svoju kućicu, stan, kako je da ne zovem, gde ću da živim. A posle toga kasnije svoju porodicu koju svi mi želimo da imamo. Ali sve što ja nisam imao, ja sam sebi zacrtao da nikad to neće se ponoviti. Makar to bilo da radim samo za njih. Meni je cilj da u životu da svoje dete vaspitam kao što su mene hranitelji vaspitali, čak i još bolje. Jer su moji hranitelji dali maksimum. Vratit ćemo se priče o hraniteljima, koliko je teško ili lako živjeti u jednoj hraniteljskoj porodici. Neko želi da nam se pridruži. Dobroveče. Halo. Dobroveče, izvolite, slušamo vas. Dobroveče. Puno poštovanje vama, vašoj televiziji i vašem cenjenom gostu. Hvala puno, slušamo vas. Želim gospodina Mladog da podržim i da kažem da i mi imamo 1001 problem, da je dete imalo 3 operacije, 2 tumora vilice i jednu noge, i da je bio na jednom, da je ponovo sada na lečenju u Ribarskoj banji, kada smo tražili 2 puta uput od ovih, da dođe dete barem samo, zato što dete ne jede 80% hrane, dobili smo odgovor u Prokuplju da nas tu ne sledi, zato što dete tu nije isečena noga. A što se tiče Crvenog krsta, kada smo tražili barem tu pomoć, zato što dete ne jede 80% hrane, i 25 godine smo postanari. Dobili smo odgovor da je za nas lako, da ja mogu da se snađem i da prosim za svoje dete, a daju porodicama koje imaju svoje kuće i institutu hrani Crvenog krsta koju dobijaju, oni ne daju onom kome treba, već daju porodicama koje sa cijelom istom hranom nosi kući i onda kažu nama je poniženje da ovu hranu jedemo, hrane kućice i mačiće, a neke porodice trpe gladne.
mislim da je stvarno sramota ovo što se dešava u Prokuplju. A puno pozdrava za vas i za vaše gosta i za vašu televiziju. Hvala vam na ovim informacijama. Prosledit ćemo kolegama u informativi sve ovo što ste vi nama rekli večeras. Jeste da nema veze sa našom temom, ali svako dete zaslužuje da mu se pruži pomoć kakva god. Pretpostavljam da se slažeš sa mnom, ti si rekao ja mnogo toga prošao za svoje 22, još malo 23 da, godine. Da, u februaru 23. Kako izgleda menjati hraniteljske porodice? U koliko porodice se bio? Bio sam bukvalno u tri porodice, ali kažemo tako, u Novom Selu, dva puta u Zaječaru, a pre toga sam bio u Novom Selu, pa iz te porodice u prihvatilištu i njernu, mnogo sve tim. Pa onda, kad sam došao u školi, onda su odlučili u prihvatilištu Duško Radoviću da budem tu jednog mesec dana, ne znam tačno od prilike u koliko prošlo to vreme. Ipak sam bio manji i to je bilo davno. Kako si se snalazio? Kako završava škole neko ko se tako seli? Hraniteljska porodica, prihvatilište, pa dom? Pa uspeo sam da... Imao sam dobre vaspitače, dobre ljude koji su želeli da ja uspem. Pa to taj Aleksandar iz 14. oktobra, ja se sećam dobro njegove reči, kaže, kad te odvedem u Duško Radović u domu, u prihvatilište, kupit ću ti kompjuter, to nikad neću da zaradim tu reč. Ali zaista, taj profesor i dan danas meni u sećanju i moja razredna u osnovnoj školi u 14. Ema, starija gospođa, kako već da nazovem, starija žena. Stvarno, znači, imao sam divne u školi, imao sam divnog psihologa. Njega se ne mogu setiti, ime njegovo, ali su stvarno bili svi okej. Kako izgleda komunikacija sa njima? Sa psihologom, sa prosvetnim radnicima? Stvarno, znači, kao što bi rekli profesori, ako si ti dobro prema njima, i oni će ti tri put više vrati tu ljubav. Stvarno, prema meni su bili fenomenalni, to mogu da kažem, nisu bili loši. Predlažem samo kratko da pogledamo prvi blok reklama, pa se vraćamo u studio i nastavljamo razgovor sa našim gostom. Dragan Kostić, naš i vaš gost večeras, sumiramo mlade, i to mlade koji nisu baš imali sreće kao većina njihovih vršnjaka da odrastu u svojoj biološkoj porodici. Ako nas niste pratili od početka, dakle, Dragan nam dolazi iz Zaječara. Kuća mogućnosti mu je trenutno dom, prošao je kroz hraniteljske porodice, prošao si kroz prihvatilišta, kroz dom za nezbrinutu decu. Kad sad napraviš poređenje, kako izgleda život u porodici hraniteljskoj, kako god, dakle, nije biološka, ali da uporedim. U domu je potpuno druga priča. U hraniteljsku porodicu imate pravo da izađete dok vam hranitelji dozvole. U domu je kao gde naučite da nameštate krevet i najosnovnije delo, da ustanete na vreme, da imate obaveze u tom domu, da obavljate, da idete u školama, sve to ono što je dom. Slično je i u hraniteljsku porodicu. Znači, oni vas... kroz centar, da u hraniteljsku porodicu, njihova je dužnost da vas izvedu na put. Ali to zavisi od dete da li će da prihvati taj deo ili će da bude bukvalno bahat prema svemu tome što mu hranitelji pruže ili će prihvatati bukvalno sve ono što treba. Kako si ti prihvatao svoje hraniteljske porodice? Ja mogu da kažem da bio sam nemirno dete, ja nisam znao šta je znači ljubav. Ja sam iskren, čak možda i pretjerano sam iskren, ali čovjek valjda treba da bude pretjerano iskren, jer to je dobro, to je moja osobina, prema svima svim iskren i nema to. Šta si pravio probleme? Da, pravio sam... Koliko godine si imao kad je to bilo? Tad sam imao 12 ili 13 godine, one šaša, veš kažu. Dolazim iz škole, to mogu da se setim jednog dela, pravio sam tu glupost. Došao sam iz škole i kažem, ajde, društvo ste skupili tu, ajde na futbol i kažem, važi, idemo. I meni hraniteljica kaže, ulazi unutra, ja neću. Prosto sam se sa hraniteljicom svađao. I onda mog hranitelja koji je bio malo strog, znači nije on strog ovako, samo znači želi da, teo da mi izvede na put bukvalno. Nema kod njega ono, da odgovorite.
ne smete. Prosto ono, ja sam imao strah neki. I bojao sam se čak i njih sve, jer sam želao da, pravio sam te gluposti kako bi pokazivao kako bi me neko primetio uopšte. Ali ja nisam znao da može i na drugi način. Kad su mene uveli u sobu, mene hranitelj pitao nekoliko stvari. Ja želim kriminalac, lopo, ali da želim da idem lošim putem ili da idem onim pravim putem, kao svako normalno dete, da imam svoj cilj u životu i svoje obaveze. Onda moja hraniteljica sve to stišala, kao svaka majka. Kaže meni hraniteljica, kaže, šta ti hoćeš od nas zapravo? Da znamo mi da možeš ti da budeš, da imaš obaveze i za nas, i da pomažeš, i da imaš za sve vreme. Znači, da promenimo, da vidimo šta mi, a šta ti da promeniš. Ja sam tu zaplakao, jer prvi put sam osetio da, tada sam shvatio da me oni vole. Tada sam shvatio da mi oni žele dobro i da žele da me izvede na pravi put. Za sve sitne greške, možda čak i malo veće gluposti, nisu znali centar za socijalna. Zašto nisu znali? Zato pošto moji hranitelji nisu želeli da prijave sve to. Jer su želeli od mene čoveka da naprave. Bili su ti kao roditelji, ako da. Mogu da razumem. Da, roditelji poprilično pokrivaju brljotine svoje dece. Da, ali... I pravo ste najbolje name. Da. I onda sam se ja promenio, za par godina sam shvatio šta znači kad imaš nekog koji te kritikuje za to dobro, koji te pohvali da si dobar u školi. Inače, u školu nisam bio ono, neko koji je pravio velike probleme. Kad biste vi upoznali moje hranitelje, vi biste rekli da nisu mi to hranitelje, nego već biološki roditelji. A kako ih zoveš? Po imenu? Kelić, ale, to su mi oni rekli da imam pravo da ih zovem tako. Po prvi put te hranitelje ne mogu tako da ih zovem. Inače, sve hranitelje, dve porodice bilo teta ovo, čika ovo, ali oni su želeli da budemo porodica. Oni svoju decu nikad nisu mogli da imaju. Oni su išli svugda da mogu da imaju decu. Uh-huh. I ne znam, ja, bilo je neka priča, ispričala mi bukvalnu priču, da neki čovjek je vidio da će da budu puna kuća s decom, ali od toga će dvoje da ostanu u toj kući. I to zaista tačno priča, nevjerojatno koliko verujem. Moji hranitelji inače mnogo veruju u Boga, to sam u njih pokupio. Ni ja nisam verovao jedno vreme, dok nisam osjetio šta znači vera u Boga. Kad čovjek diže nešto što mi ne znamo da to nas diže, taj neki moral. I jel ti to pomoglo da pa stekneš samopouzdanje i da završiš školu? Ti si završio za Mašin Bravara, da, je li tako? U Zajču Jelena Mistorović. Poznam sve drugare tamo koje mi poznaju, direktora škole, mog raznog Sašu Nikolića, samo divno profesor. Kako se društvo ponašalo prema tebi? Dece u odeljenju, nastavnici? Svi su bili okej, celo odeljenje, od profesora, od svih. Ja sam tamo bio samo, znači, odličan i odlični drugari, odlični profesori, samo divni ljudi. Mm-hmm. Tako, kao što pročitam, nisam u tomu, tako i dole u Zajčevu školu. Kasno sam školovanje, kasno sam krenuo i završio sam to što sam završio. Jeste da sam ga kasnije zavoleo, baš im bravar, stvarno, znači, nemam posao, ne radim u struci. Ali imaš posao? Tamo. Imam posao, ugovor tek ističe tamo 31. januara. Vidjet ćemo kako se pokaže. Jel zadovoljan gazda, radiš na građevini? Pa da, tako? Za sad je zadovoljan, vidjet ćemo nadalje. Ja gledam da dam maksimum, ovo prilikom ga pozovem njega lično. Da, teško je nekome koji ima 22 godine da radi na građevini? Jeste teško, ali ako imaš želju da radiš neki posao, ti ćeš da ga radiš. Ako nemaš volju, nećeš ovo. Meni prvi posao bi je komunal. Uh-huh. Čim sam došao u školu, prošlo par meseci, ja sam se zaposlila na ugovor, pošto to je državna firma. Uh-huh. Najmlađi sam bio u komunalu. Neki su se smijeli od mojih drugara, pošto njima to smešno raditi u komunalu. Ne znam ja što je tu smešno, ali znam da sam radio pošteno posao. Nisam krao, nisam ničiji novac uzeo. U Zaječaru si radio, tako? Da. Uh-huh. Dobro, posle te priče o komunalnom, dakle, kako si došao do Niša? Šta smo rekli, dakle, i škola ti je pomogla, i oko školovanja, 14. oktobar, ili tako?
Da, da. Aleksandar, ja sam dobro zapamtila. Da, Aleksandar. Aleksandar, da, on je radio u produženom boravku u 14. domu, samo bih vola ovom prilikom, ako čuje i ako slušam, da ga upoznam opet. Da se sretnete ponovno. Da, bio bih zahvalan oko svega toga, pošto je samo divan čovjek, divan profesor. A kako usklađujete, dakle, vas, koliko sam razumela, od vas šestoro, petoro ima neki posao. Kako se usklađujete u kući mogućnosti? Da se sada malo vratimo ponovo na kući mogućnosti. Pa, lepo. Neko ustaje rano ujutru, neko kasnije. Ko šta radi, ako smemo da pričamo i o drugoj? Naravno, smemo. Ja ovog puta poznajem se drugu. Are, i stala. Jel nas gledaju večeras? Pa, rekli da će gledaju svi, čak i gospodari. Evo mi pozdravljamo večeras. Samo divni su drugari. Usklađujemo svakogom. Ja ustajem prvi. I još jedna radica, ona radi tako dobar posao. Odlična. Kovarica i svi ostalo dobro kuvaju. Ja nisam neki koji dobro kuva. Ja tek trebam da učim tako neke stvari. Ali stvarno, znači, to je kuća da vam pruža da naučite suštinu, svemu. Da naučite da spremate. Ako ne znate da uključite mašinu, da naučite svemu ono što ne znate. Imate dve godine gde vam pomažu. Znači, nevjerovatno. Znači, ja kažem, opično se navedem. Ova kuća u Nišu ima jedna, ima i u Beogradu, ali kada bi postavila više kuće, ovako koje što bi svakom bi detetu značilo posle izlazka iz hraniteljske porodice. Tvoji braći i sestre gde su sad? Brat mi radi negde sa strane, u Srbiji, što kažem ima svoj posao neki. Sestra mi se porodila, ostavila bebu kod hranitelja negde i vratila se kod muža. Ako ja toliko imam saznanja o svojim sestri, dok moj najmlađi brat, kod mojih hranitelja gde sam ja odrasla, ja sam zadnji došla u tu porodicu i drago mi što on ima gde da se smesti, gde ne mora da juri krov nad glavom, sad je osmi razred, loše ocene ima malo, ali će moj da ga pritegnu. Jel se srećeš sa njim? Jel si sa njim u kontaktu? Sa kim se braći se staro kontaktu? Pa u kontaktu sam sa ovim, sa stranim, sa mojim hraniteljima, pošto moj brat je kod tih hranitelja, pa danas smo se čuli, baš ono, oko petka. Mi se vidimo i u Zaječaru, možda nas gledaju večeras. Ja sam njima rekao da pogledaju i to su ljudi, divni ljudi, divni, divni. Jel utičeš na brata zajedno sa hraniteljima koji su od sebe stvorili čoveka? Jel imaš prilike da pričaš s njim? Uči, nemoj da praviš gluposti. Moji hranitelji su njega mnogo razmazali jer je on bio malo dete kad mi došao. Njihov pa njihov. Mogu da ga ne kažem, mnogo su ga razmazili. To mi malo utiče sad da ga malo više pritegnu, neposlušan je malo. Ali prvom prilikom kad idem, razgovarat ću s njim i to ozbiljno. Jel te sluša? Pa vidjet ćemo kako će da sluša. A rekao si mi, ako slobodno me prekini, ako postavim neko nezgodno pitanje, jer pričati o svom privatnom životu nije ni malo lako. Tvoja sestra, rekao si mi da bi volao da vidiš tu bebu. Da. Ona se nalazi sad u nekoj drugoj hraniteljskoj porodici. Kako se tebi čini ta priča? Nisi u kontaktu sa sestrom? Ne, nisam u kontaktu jer ona stalno menja smešta i stalno ide negde. Volio bi da vidiš tu bebu? Pa naravno, ipak sam ujak. Ipak moja familija ne želi da čuje za nas niko. Jel ti znaš ko su ti baka, deka, striči, strinje, ujecujene, znaš? Poznaješ rodbinu? Da, poznajem, čuo sam za njih, imam pola familije u Grljanu, u Kladovu, niko se nije setio za nas, niti ne bi volio ni sada, ne bi volio da ih sretnim više, jer sam odrasao. Familiju od mojih hraniteljica mnogo cenim, jer su me oni prihvatili, to su divne. Moja hraniteljica ima tri sestre i jednog brata. Od toga, njena sestra je stvarno divna. Sve tri, dve sestre i taj brat su stvarno divni ljudi pre meni. Cela njihova porodica me prihvatila, njena familija, svi živi. Njena starija sestra, Ana, ona ima sina Mrvica, pravo mu ime Ivan, a sin ga zove Mrvica po roštinskoj radnji.
Jel te nije privukla da ideš da radiš negde na roštilju? Ne, nikada, to nije privukla. Rekli si da si loš kuvar. Da, loš. Ima prilike, naučit ćeš i to, ja sam sigurna. Nadamo se sve. To je samo trenutno stanje. Da. I ja mogu da kažem o celoj toj porodici i o celoj toj familiji, reći hvala im. Ja kad zovem ovih hranitelja, ja pitam za sve njih da li su zvali, da li je zvala Ana, da li je zvala Vali. Inače, njena majka je iz Hrvatske, Trogijeva. Dementinka, kako već. A otec je Italijan. Vidiš kako je čudno, a na kraju su odlučili da... Ovdje se zaposlila. Ona se zaposlila. I brinuli se o tebi. Kaži mi, kada već pričamo o poslu, koliko ti je bilo teško da nađeš poslu? Je li teško nekome u tvojim godinama da nađe poslu? Jeste, jer mnogi ljudi traži iskustvo da imate. Mnogi. Ako ste, na primjer, u toj struci i tražite u svojoj struci, morate da imate veliko iskustvo. Ja koliko puta sam naišla na oglasi da tražu ogromno iskustvo. Niti vam žele pruže šansu, niti ovo. Ja sam radio u jednoj firmi sa brevarijom, ali ono, ipak sam morao da promenim, teško mi je bilo putovanje. Mislio sam da ovaj posao sad što radim će bude bolje, ja se nadam da će bude bolje, jer imam želju da naučim taj posao delimično, imam podršku gazde da naučim taj posao za sad. Jeste, mnogima je teško, nije samo meni, nije samo deci koji su ishranite s policom, mnogim mladima traže iskustvo veliko. A kako mi da steknemo iskustvo kad nam niko ne pruža šanse da naučemo nešto u životu? Dajte priliku mladom da nauči, da radi. I on će kroz par meseci, godinu dana, koliko već daje to usavršavanje, da nauči. Koliko si ti naučio? Koliko si ti dobio sada mogućnost s ovim poslom? Rekao ti još jednom radiš na građevini. Da, imao sam probnik mjesec dana posle toga. Sam dobio ugovor, nevjerovatno. Znači, dao sam maksimum i dan danas dajem maksimum na posao. Ima mojeg gazda, ukazuje na moje greške. Trebam da budem još veći, da imam još veću odgovornost za sve što radim. Par puta nekad ne vodim računa o sebi. I par puta me kritikuje da moram duplo više da vodim o sebi računa, da pazim da se ne povredim. Par puta mi se desilo, ne, moj kik se kaže, pazi, većinom ona. Dobro, dakle ima korektan odnos prema tebi. Da, da. Ja sam ipak s njim na vi. Imam druga koja je na ti, ali ipak poslodavac i radnik treba da ima taj neki odnos. Jako se šalimo, jako se, ali opet, to je što... Gde se uče takve stvari o kojima mi sad pričaš? Hvala. U hraniteljskoj porodici, u domu, rodiš se s tim, shvatiš da je u životu sve... Naučiš u kući. Surovo i sirovo. Da. Naučiš pre svega u porodici, u domu, gde god. Ali ako prihvatiš ono što ti roditelji kažu da trebaš da budiš vaspitan, to je kućno vaspitanje. To je i dan danas. Ako nemaš to neko kućno vaspitanje, čak i ovde, u ovoj kući učim kućno vaspitanje. Sad sa ovim, kako smo rekli, kućni roditelji. Da, kućni roditelji. Učimo i to vaspitanje, učimo kako da budemo strpljivi, da donosimo naše odluke pažljivo, da ne brzamo, da pazimo kome verujemo, da pazimo... Kome veruješ ti danas? Ja verujem i sebi, jer imam želju da uspem u životu. Verujem svakome, mnogo sam lako veran. Jer ja čim vidim osobu, ono, i onda mi je teško... Što ti lako veran sva što si prošao? Valjda to treba da ti bude nauk, da ne budeš pa da više lako veran. Ne, ali veran ljudima, kad čujem njihove priče šta su oni doživjeli, i onda meni žao, onda se s njima... Ono, mogu da kažem, evo, svima ću samo što nisam se plakao, išao sam da podignem, da bi imao novac za doručak. Pored foruma, dete, bosu bilo. Nisam znao koju instituciju. Prošao sam, samo sam rekao sebi, kažem, ovo sam i ja prošao u životu. Dete, ako ga ima 11 godina. Jel si bio bos i gladan? Da, bio sam i gladan i žedan i sve ono što kao dete. I kako reaguješ kada vidiš tu decu sada? Meni kad priđe takva deca, ja uvijek kad imam novac dajem. Ali za to sve moram da kažem da tu mora institucija mnogo više da radi na tom. Jer ima mnogo zloupotrebe sa tom decom. Najviše, tu su roditelji krivi, jer svoju decu šalju da prose za njih.
Ja ne znam da li ovo dete postalo od stranih roditelja ili zaista... Kažu da ima puno dece koje rade za neko treće lice. Da novac daju nekom trećem. Sve postoji, ali ja bih volila da tu decu, da se opet vrate svi oni živi domovi, da... Jer decu kad pokupite s ulice, vi ga odvedete u domu. Jer nemate gde dok ne vidite dečete. A u domu su tu vaspitači koji rade s vama. I vi se naviknite na tom delu. Svako dete se navikne. Rekao si mi da sad imate nove vaspitače, a da ste imali pre toga jednu stariju. Da, da, staru ekipu. Promenili su se vaspitači u kući mogućnosti. Mogu da kažem i stari tim bio mnogo dobar. I ovaj, znači, ne mogu da kažem da je ovaj bio loš, da je ovaj bio ovako, da je bio onaj. Mogu da hvalim oba tima. Ostala nam je pedagoca od starih tima, ona je glavna naša. Što kažu, ona nam je... majka, stara majka, što bi rekli. Brine se o svima. Da, o svima nama, vodi računa, ukazuje na naše greške, ona najviše gleda, ukazuje na sve što smo loše uradili, pa hoće to da ispravi. Znači, nemalo ti kaže, pa ne može. Kaže, može, ima volje. Tako kažu, kad nešto hoćeš ima načina, kad nećeš ima izgovore. Drugi blok reklama, pa se vraćamo u studio i da pitamo naše goste, čega se plaši, čemu se nada, šta ćemo nas dvoje kada budemo sedeli ovde za 10 godina ponovo u studiju ili nekom drugom studiju, o čemu ćemo pričati ja i Dragan, pre toga reklama. A u poslednjoj epizodi serijala Zumira i mlade, zumiramo mlade koji su odrasli na jedan drugi način, rekoh malo čas, Dragan Kostić odrastao u hraniteljskim porodicama, u prihvatilištu, u domovima. Sada ima svoj posao i sa njim pričamo o razmišljenjima. Zašto te zovu Robinjo, je li tako? Da, da, to mi je narimak iz Kabulja. Da, to mi je narimak iz kluba. Krenuo sam da igram futbol, to je bilo 4. ili 5. razred. Krenuo sam da se bavim futbolom, imao sam želju, prvi futbolski klub mi je bio Kavlovi u Zaječaru. I stvarno, bio sam dobar futbaler, dobar, vredan u školi, tako sam bio i na terenu, čvrst i jak. Eto, to je ono, moj duži deo perioda, gde me odvojio s ulice, gde sam imao svoju obavezu, gde sam bio vezan za nešto da moram da obavim, ali pre toga sam morao i u školi da obavim kućne obaveze, pa moj fudbal bio. Imao sam podršku mojih hranitelja vezano za to. I stvarno, to mi je jedan deo, posle toga i prva ljubav došla kasnije. A, prva ljubav. Da li nas gleda prva ljubav večeras? Ne znamo. Ne znamo, ona ja više ne pričamo. Ne pričamo, to je bilo 5 godina prošlo. Ona ja više ne pričamo. Tu je svašta bilo 2 godine veze. Prvo ozbiljne veze meni bilo. Imao sam, zaljubljio sam se, ali nije to to, nije to to. Ja sad kad ja i ti pričamo večeras, da ne postoji pozadina tvog života da si odrastao u hraniteljskim porodicama i da si odrastao u domovima, imaš sasvim jedan život nekoga sa 22 godine, kako bih rekla. Dakle, prošao si sve što prođe neko od tvojih vršnjaka. I zaljubljivanje, i fudbal, uspone i padove, ali sve vreme iza tebe stoji taj teret da si odrastao bez svoje biološke porodice. Jel se plašiš nekada šta ti donosi novi dan? Pred emisiju si mi rekao da ne bi volao da se ponovo nađeš na ulici. Da, ne bi volao, zato što vidio sam šta je ulica. Zato ja gledam da se borim, da nešto stvorim sad dok sam ovde, dok sam u ovoj kućnoj mogućnosti, da imam taj stalan posao, da se borim za stalni ugovor, za nadalje, da nađem sebi neki stančić i da idem ko onim ciljevima što sam sebi zacrtao. To bih volao svakome da kažem, znači, onaj koji nema cilje, on ne može da uspije, morate da imate pre svega znati cilj, da bi išli ka njemu, da biste uspjeli. A tvoj cilj je šta? Meni cilj je da imam svoj posao, kao što ga sad imam, ja se nadam ću ga imati i nadalje, i da imam svoj stan. To su mi dva glavna cilje. Posle ćemo, treći cilj je dolazi sa stanom i sa poslom. To je moja porodica, nadam se, opet, kažem, mene su hranitelji vaspitali da budem dobar čovjek,
vredan, da znam sa novcem, da raspoređujem, da ne trošim bahato, da vodim računa u svemu što imam, da se ne širim sa svim tim novcem. Jel si to naučio za svoje 22 godine i svog iskustva? Da, evo ja sam, što kažu, u stanu me sve i kažu, ti si neštedljiva osoba, stvarno širim novac, sve što mogu vam da uštedim, nešto potrošim, ali trošim na doručak, na nešto sebi kupim, od higijene, od tako to što mi je potrebno, ne kupujem ono što mi nije potrebno, jer imam, u stanu imam svega, i hranu, Kako bi volio da izgleda tvoja porodica? Moja porodica, pa ne mogu, volio bi da bude, kao što su meni hraniti i vaspitali, da bude velika jedna porodica, da oni imaju oslonac na mene, da mogu ja njih razumem kao roditelj, ali ja svoju decu više vaspitao kao drug, kao prijatelj, što bi ja više tako volao kao svoje deci da se ponašam. Znači, nije bilo to, što bi rekla moja, ajde opet da se ne dovežemo na moju bivšu devojku, njena mala kuma, Sara se zvala, jednom priliku smo mi šetali i ona nama šeće kaže, jer vi da napravite neku bebu. Ali, to je bilo, a ona kad je saznala kako mi se zove hraniteljica, hraniteljica mi se zove Gracijana, to je italijansko ime, da napravite vi bebu, ali da se ta beba zove kao ja, Sara. A ja da se zovem kao tvoja hraniteljica, zamislite vi jedno malo... Da, zamislite vi neko to malo dete tako nešto da izjavi. Da, dobro, deca danas, sva što im pada na pamet, imaju razne ideje. Ali, kad se spomenuju novac, jel bi potrošio novac, imaš najboljeg druga, Stefan, da, je li tako? Da, imam najboljeg druga. Jel bi potrošio novac sa Stefanom, na primjer, sad za Novu godinu, ili ne? Gde ćeš biti za Novu godinu? Za Novu godinu sam u Nišu, imamo dosta posla, ne ilazi na mašinsko militaristine koje moramo da radimo, da koristimo svo lepo vreme unutrašnje. Imamo i fasadu napolje, pa... Znači, ostaješ ovde, ne ideš sa Stefanom da se družiš. Stefan je u Zaječaru. Da, Stefan je u Zaječaru završio tehničku školu za vozača. Stvarno, njegova majka je, on odrasao bez oca, njega majka digla na noge, on ima 19 godina. Stvarno, dobar drug, dobar prijatelj, znamo se skoro, pa 6 godina se znamo skoro, možda i više. Dobar sportista, mnogo voli da peca, ja sam pored njega naučio da pecam. Jel si izgubio veru u ljudi ili nisi? Vidim da se boriš, ne spadaš u onaj koji je lako pokleknu, bez obzira što si prošao sve i sve. Imamo različiti ljudi, svi smo mi različiti, svi smo mi drugačiji. I svi mi imamo manu svoju, imamo neku manu vrlinu, svako ima svoj način. Ali ako čovjek je dobar i prihvati onu osobu onako kakva je, ja ne gledam nacionalnost, možda bude Hrvat, Rom, bilo koje vrste, ako je on dobar čovjek, ja ću da se družim sa dobrom čovjekom. Ja ti se sretnemo za 10 godina i sedim u ovom studiju i ja kažem, Bože, šta se sve desilo ovih 10 godina, a ti mi kažeš šta? Pa, za 10 godina bih volio da imam stan svoj, posao, i svoju porodicu za ti 10 godina, da baš uporedim sve to vreme. Pazi, obećao si mi, za 10 godina te zovem ponovo. Ja se nadam da će ostati u ovom poslu još neku godinu preko, pa te zovem ponovo da nastavimo, da vidimo gde smo stali večeras. Hvala ti puno što si nam bio gost. Hvala vama što ste mi pozvali. Čestitao bih svima Novu godinu. Svima bih poželao zdravlje, uspeh u daljem životu, kao svima vama i naročito tebi. Hvala puno. Želim ti, tvoji deci, zdravlje, da uspu ono što žele, da se izbore sa svim lošim stvarima. Tebi želim da nastaviš ovaj posao što ti je lep posao. Jel ti se sviđa ovdje? Da, da, lepo. Jesi malo gožu, malo se radimo sve, ali dobro. Da se zahvalim gledalicima koji su se javili. Volio bi svi oni da uspu, da im poželim zdravlje u ovim praznicima koji ne lazi. Hvala ti puno što si nam došao večeras. Ja ti želim svako dobro i svaku sreću. Gde god te život bude odneo, ostani takav kakav jesi. Samo nastavi da se boriš i ja sam sigurna da ćeš uspjeti. I srećni praznici i tebi i tvojim ukućanima u kući mogućnosti. Hvala. Ja bih vas pozvao opet da dođete da vidite šta je to.
Nikad se ne zna, možda banemo oko novogodišnjih praznika da vidimo šta, ja kako bi... se provodite i šta radite. Važi, evo imate moj poziv da dođete da upoznate sve vas, sve nas. Hvala ti još jednom na gostovanju, hvala i vama što ste nas gledali. Ovo je bila posljednja emisija u serijalu Zumire i mlade. Ja sam mnogo naučila od svih njih koji su prošli kroz ovih 8 epizoda. Ja se nadam da ćemo se družiti i naredne godine. Od njih sam mnogo više naučila i dali su mi mnogo više energije od nekih drugih gostiju koje često srećemo po ovom našem studiju. Razumet ćete o čemu pričam. Ja mislim da bi zaista trebali da poslušamo ove mlađe generacije koje stižu, ne samo da ih učimo, već i da i mi naučimo mnogo toga, a ima zaista puno toga što bismo mogli da usvojimo od ovih klinaca, milenijumaca, kako ih zovu, koji tek stižu. Hvala vam što ste nas gledali, sve što ste propustili potražite na sajtu tvzonaplus.rs i ovu emisiju na Facebooku i Twitteru, YouTube nalogu, a mi se vidimo uskoro do kraja godine, ćemo se družiti još koji put, naravno, ostanite sa nama. Svako dobro, prijatelj.